ovo vremena. 15 minuta pauze, svakako će treneri imati šta da kažu svojim igračima. Poštovani gledaoci, dobru utakmicu smo vidjeli u prvom poluvremenu, rezultat je 2-1. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras, pozdrav od vašeg komentatora Aleksandra Božića. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras, pozdrav od vašeg komentatora Aleksandra Božića.